Dobrodošli, gledate Pola sata demostata, ja sam Ivana Petronijević-Terzić. Moj današnji gost je jedan od retkih industrijalaca u srpskoj politici, osnivač i vlasnik više uspešnih fabrika i predsednik nove stranke, da se struka pita, gospodin Vladimir Kovačević. Dobar dan, dobrodošli i hvala vam što ste odvojili vreme za demostat. Dobar dan. Vi ste treći predsednik nove stranke i nakon što ste preuzeli stranku, dodali ste taj slogan da se struka pita, verovatno povezujući vaše uspešno biznis iskustvo sa politikom. Mi smo u našim istraživanjima javnog mnjenja i ispitivanjima mnjenja primetili da je taj slogan dosta uspešan kod građana i da ga građani vide kao jedan od najboljih slogana na srpskom političkom tržištu. Ali recite mi, šta to da se struka pita zapravo znači konkretno u politici? Pre svega, ja mislim, ako bi pitali one koji glasaju danas za SNS i abstinente i oni koji su poklonili svoju pažnju i poverenje opoziciji, da svima podjednako nedostaje ta struka u svim sferama života. Po nama, po industrijalcima i ljudima koji su ophrvani idejom da naprave pomak na bolje u ovoj državi, u ekonomiji, nama je to esencijalno pitanje. Dakle, ne možete pomicati stvari na bolje ako nemate stručne ljude. Vi ste novo lice u politici i predsednik ste jedne stranke koja se dosta bavi ekonomijom i o tome i vi dosta pričate. Jel možete u kratkim crtama da nam kažete koje su ključne stvari programa vaše stranke i vašeg programa koje bi građani trebalo da znaju? Pre svega, mi imamo niz mera, konkretnih mera koje će poboljšati standard življenja građana Srbije, i to s mesta ako mi dobijemo poverenje da predvodimo u tom delu makar državu. Mi smo zapravo konceptualno odustali od jedne stvari koju mi nismo, trebali smo ih razumeti pre nekoliko decenija ranije, a to je šta je to ekonomski integritet. Mi kao država nismo nikad postigli ekonomski integritet. Ljudi me pitaju šta vam je to, Vladimir, ekonomski integritet. Najlakše se objašnjava na taj način. Mnogi od nas su roditelji i sami smo bili deca i u neretkom broju situacija deca pitaju roditelje za nešto što ne mogu dobiti. Najčešće roditelji odgovaraju kad budeš imao svoj posao i svoju kuću, onda to ti tako radi, jer se ne uklapa u koncept življenja svojih roditelja. E, pa to se zove nedostatak ekonomskog integriteta. Jer da su samostalni, ne bi morali nikog da pitaju. Mi kao država zapravo smo u tom položaju u odnosu na Evropsku uniju i ceo svet. Mi nismo uspeli da steknemo tu ekonomsku samostalnost, taj ekonomski integritet, jer nismo razumeli ni značaj ekonomskog patriotizma. A kako bismo to mogli da promenimo? Koji su vaši Pa predlozi? vrlo jednostavno, u mom životu nakon 30 godina privredničkog iskustva gotovo je sve jednostavno. Mi smo duboko uvoznički zavisno društvo. Preko 50% prihoda koje ostvarujemo u budžet Srbije ostvarujemo naplatom PDV-a i carina na granici. To znači da pola naših potreba praktično u svakodnevnom životu dolazi iz roba iz inostranstva. Prema tome, mi moramo da sledimo uvozne tarifne brojeve i sve ono što zapravo uvozimo, krenemo polako, zasučemo rukave i supstituišemo, izgrađujemo tu vrstu namenske industrije koja omogućava da steknemo samostalnost. A koliko bi nam vremena bilo potrebno da steknemo samostalnost? Pa vidite, jednu fabriku vi ne možete da napravite ispod 3 godine potrošenog vremena. Dakle, između 3 i 5 godina mi možemo da steknemo sve što godinama i decenijima ranije nismo uspeli da uradimo. Vi ste sada pomenuli to ako mi dobijemo glasove i priliku da na tome radimo. Evo, mi očekujemo sada početak kampanje za nekoliko nedelja, pretpostavljam. Kako vi vidite razgovore o kolonama u opoziciji? Gde tu vidite novu stranku? Kako vidite mogućnost sinergije i kakvu očekujete da će ulogu Nova imati na predstojećim izborima? Pre svega, ja vodim stranku tako da ona bude komplementarna sa svim drugim strankama koji prihvataju značaj i važnost našeg ekonomskog programa, jer fokus naše delovanja je zapravo
poboljšanje standarda življenja, a to se najbolje odslikava kroz ekonomiju i kroz reformu zdravstvenog sistema Srbije, gde mi smatramo da smo potpuno kompetentni. Sa druge strane, mi smo imali uvid u ispitivanje javnog mnjenja i vidimo da je praktično Đilasova i Aleksićeva stranka stranka koja najviše uliva poverenja na predstojećim izborima i mi smo skloni da verujemo u to da bi mogli da budemo partneri i jedne i druge stranke. Jer se njihovi ekonomski programi gotovo nikako ne razlikuju od našeg i što se tiče kolona, da vam kažem, građani su tu koji treba da presude šta je to što je najprihvatljivije za njih. Ako je to jedna kolona, mi ćemo se uklopiti i u jednu, i u dve, i u tri kolone. A recite mi, jeste imali nekakve razgovore sa njima do sada? Pa, ja mislim da danas gotovo svi razgovaraju jedni sa drugima. Mi nećemo da krijemo da smo razgovarali i mi. Nikakav finalni sporazum nije napravljen, sve je još uvek otvorena knjiga i dalje su otvorene pitanja. Dakle, mi, kao što sam rekao, treba budemo kompatibilni i jesmo kad je u pitanju ekonomija. Šta će biti final, to ćemo u narednih danima i sedmicama sigurno imati šansu i svi da se informišemo u javnosti. Vi, opet ponavljam, dosta govorite o ekonomiji i mislim da bismo jedan deo razgovora trebalo i ovde da posvetimo upravo tome. I sada ste pominjali da nam nedostaje ekonomski integritet, a to je nešto, i ekonomija je uopšte nešto što naše građane dosta interesuje. Mi u našim istraživanjima, posebno u poslednje vreme, vidimo da je upravo standard životni i ekonomija ono što dosta interesuje građane i brine ih. Kakva je vaša poruka za građane koji nisu zadovoljni trenutnim ekonomskim standardom? Kako se menja ekonomska klima i gde je veza između promene ove vlasti i potencijalnog poboljšanja životnog standarda? Pre svega, Srbija je najtvrdokornija ka promenama. I promena uliva strah da neće doći do poboljšanja, nego će doći do pogoršanja življenja. Ja moram da dam jasnu poruku svim budućim biračima i glasačima na predstojećim izborima. Ukoliko bude opcija da glasate ili vidite u nekoj grupaciji novu stranku da se struka pita, budite sigurni da je ekonomski program koji mi predlažemo budi osjećaj sigurnosti i unapređenje standarda življenja svih građana. Dakle, plata, ajde da kažemo nešto konkretno da ne ispadne da pričamo praznim rečima, plata je nešto što preko noći može da naraste bar za 30%. Mi pokušat ću jednostavno da objasnim da za dobre stvari čak i ne mora da se potroši puno novca. Naprimer, mi se zalažemo za to i pokušat ćemo da objasnimo svima da mi pre svega platu moramo da doživljamo u bruto iznosu. Šta dobijemo time? Građani ne znaju da poslodavci daju 60% na osnovicu koju nose kući praktično državi. A mi se ni ne pitamo, pošto je interes i države, da se zaboravi taj deo. Dakle, taj deo poslodavce košta, a država ih taj deo podrazumeva. Čak i zaposleni nemaju osjećaj da su dali 60% svoje zarade državi. Dakle, morat ćemo da pitamo državu šta dobijaju građani za ti 60%. To je pod jedan. Pod dva, mi se zalažemo za to da ta osnovica koju daju poslodavci državi bude niža, da se to bude 50%, pa matematički to može da dođe i lako da se objasni na 500 evra. Ako date 60%, to je 30, praktično 300 evra dajete državi. Mi do sada imamo neku 47.000 imamo osnovicu i sa 60%, matematički ko bude hteo da izračuna, može se dođe do toga, da mi možemo praktično osnovicu da preko noći podignemo na 60.000 sa 50%. Davanja obavezno dalje u procentima za državu, a apsolutne vrednosti i prihode za državu se neće nikako promeniti i u jednom i u drugom slučaju će država dobiti apsolutni iznos prihoda za budžet identičan da država ne bude ugrožena. Dakle, sitnim kreativnim merama
mi praktično preko noći sa 48.000 mi možemo prvog dana kad dođemo na vlast već da podignemo minimalac na 60, a da niko ništa nije izgubio. I svi su dobili, svi su se pomalo nešto odrekli, a država nije ugrožena. Takav je koncept kreativnih mera osnova da mi budemo sigurni da, da standard življenja građana može biti sve veći i veći. Jeste, ali moramo da znamo da je u ovom trenutku imamo dosta visoke cene hrane, imamo najviše cene goriva u, u regionu. Kako sa tim da izađemo na kraj? Imamo i kartele marketa koji uređuju cene onako kako, kako njima odgovara. Imate rešenje za to? Tako, pre svega bih rekao da ne može da se pretiče inflacija dizanjem plata. To mora svima biti jasno. I država to dosta vešto stalno priča o tome kakve su plate u eurima bile nekada, a kakve su danas. Suština je plate šta se za nju može kupiti, a ne ona kolika je. Prema tome, tu malo država podvaljuje. Mi smo za to da te cene koje su problem za građane Srbije dovedemo u jedan normalni položaj, ali to ne može da dođe preko noći. Dakle, rekao sam na početku razgovora, ako ste vi duboko uvoznički zavisno društvo, onda su vama od dve ruke jedna u startu zavezana i vi ne možete se suočavati sa, sa inflacijom. Dakle, morate početi da proizvodite ono što kupujete u inostranstvu. Da ne pričamo o tome što nismo zaštitili naše tržište uopšte, ni malo. Mi imamo kartele marketa koji uslovljavaju dobavljače umesto da imamo zakon koji kaže da minimum 50% srpskih proizvoda mora biti na policama marketa koji se nalaze u Srbiji. Mi ne pričamo o marketima u inostranstvu. Dakle, i to pojedinačno po vrsti proizvoda. Mi danas, ako ćete pogledate bilo koji market, pa po vrsti robe, ja ne znam da li imate 10, 15, 20% srpskih proizvoda. Mi prosto smo doveli zakone koje guše našu industriju, mi polako i sigurno umjesto da gradimo, mi gubijemo ekonomski integritet. Ali gde se sada u ovom trenutku nalazi naša privreda? Koliko je devastirana u određenim područjima i oblastima da bismo sada mi iz početka mogli da, da, da to počnemo da dižemo? Dakle, to se decenije... Gde procenjujete da je ekonomska situacija sada u ovom momentu u Srbiji kakva je i kakva nam je privreda, na kom nivou? Pre svega, mi smo se obilato zaduživali sada od momenta kada je SNS došla vlast do, do današnjeg dana. Prosečno smo mi izračunali da je to 2,2 milijarde eura godišnje. Najtvrdotkornija ekonomska kategorija je, je dug. Svi oni građani koji imaju kredite za stanove, za opšte stvari, znaju koliko je teško da, da, da se vraćaju krediti. Ova vlast je praktično napravila nama jedan ogromni teret na leđa, recimo ako prosečno može jak muškarac da nosi 20 kila, mi smo ga sad stavili na leđa i 40 i 50 kila, smatrajući da ćemo uvek biti vitalni i da će nam industrija i prihodi biti takvi da mi te kredite dugoročno možemo da nosimo. Ja smatram i tim ljudi oko mene da mi tu potpuno grešimo. Da mi nismo smeli to da uradimo našim generacijama i tolike terete da ostavljamo. Dakle, mi se moramo suočavati da gradimo standard građana ne na kreditima, već na sobstvenoj proizvodnji. Moramo biti odgovorni jer ambijentni uslovi koje mi imamo ovde govore tako da su oni nepovoljni i za mlade ljude. Ove godine, evo, možda i to možemo da kažemo, da preko gubili smo godišnje 50.000 ljudi koji su iseljavali iz ove naše lepe zemlje. Danas, ove godine su procene će to biti 75.000 ljudi. Ne trebate da budete pretrano pameti i da, da ne konstatujete ili da konstatujete kako hoćete da priđete o ovoj, ovoj konstanti da mi nemamo dobre ambijentne uslove da, da mladima pružimo sigurnost da, da će steći željeni život u ovoj našoj Srbiji. Dakle, zadatak je vrlo jasan, mi moramo to da, da uradimo. Fokus mora biti samo ekonomija. Fokus ekonomije i deo, deo toga je i poljoprivreda. I da li imate odgovore na neka velika pitanja u, u toj oblasti? Evo, sada opet čujemo nekakve najave da može ponovo doći do protesta poljoprivrednika. Pa vidite, mi osnovno veliko pitanje je, moramo da razumemo, imamo stočarstvo, imamo ratarstvo. Ratarstvo je nekako imalo svoje svetle tačke.
ali stočarstvo u Srbiji je kao da je pastorče. Mi sve smo probali, ali nismo probali da sa najtežim pitanjima, to je odgajanje životinja u Srbiji. Dakle, ako pogledate po selima, ko danas odgaja životinje, nećete naći mlade ljude. I šta je, koliko treba tu vremena i Retko, koliko retko. treba tu opet biti pametni da konstatujete da to nije atraktivno. Je li tako? Pa, prema tome, ako to nešto nije atraktivno, morate krenuti sa pojačavanjem atraktivnosti ukoliko nam treba meso. Ako nam ne treba meso, evo vi kažete, ja ne znam kojoj zemlji ne treba meso. Preko 50% stočnog fonda je urušeno sa lošem vođenjem stočnog fonda Srbije. A imali smo sada ovu svinjsku kugu koja se dogodila, koja je dodatno uništila stočni fond. I mi ćemo, ono što je iz doba Obrenovića bilo, ajde da kažem, simbol Srbije, a to je svinjarska proizvodnja, da mi praktično danas, toliko vekovima kasnije, mi smo izgubili identitet po pitanju odgajanja životinja u Srbiji. Dakle, šta je osnovni problem? Osnovni problem je što mi ne sagledamo na valjan način uticaj GMO žitarica u odnosu na potencijalne prinose. Šta to znači? Mi smo se odrekli GMO žitarica i zrna i ja mislim da smo to dobro uradili misleći o svoje deci. Međutim, zapadni svet je doneo odluku da GMO žitarice daju, su poželjne, daju visoke prihode i odmah smo mi, kad upoređujemo našeg seljaka u odnosu na seljaka Evropske unije, u nepovoljnom položaju, jer GMO žitarice daju više prihoda, odnosno više prinosa i onda je konverzija hrane u odnosu na živu meru stoke praktično nepovoljnija kod nas. Dakle, ako smo se opredelili za to, mi moramo to konstatovati i pomoći seljaku da ne bude u lošijem položaju u odnosu na stočara u Evropskoj uniji. A onda imamo paradoks, odrekli smo se GMO žitarica, a kupujemo meso životinja iz Evropske unije koje su gajene istim tim GMO žitaricama. I na taj način dodatno konkurišemo Našem stočarima. seljaku, tako je. I gledajte, evo, ja mislim, ne znam da li sam uspeo dovoljno da vam pojasnim, ali mislim da smo praktično napravili jedan paradoks. Drugo, na selu mi moramo selo dovesti u situaciju da ti mladi ljudi koje kasnije dovedemo u selo, ne smemo ni to zaboraviti, da obezbedimo pošten market, apoteku, dom kulture, poštene restoran, jer i oni imaju pravo na savremen život i da odvedu svoju porodicu subotom i nedeljom u neki pošten restoran. To naše selo danas nema, mi to moramo obezbediti. Pa dobro, bilo je tih nekih akcija, da tako kažem, vlade Srbije kada je reč o selu. Ministar Krkobabić je imao neke akcije da se ljudi vrate u selo i slično. To po vama nije dovoljno? To svakako nije dovoljno. To treba nastaviti, ali svakako treba sa mnogo atraktivnijim programima. To je pa, sama činjenica da se nije promenila previše struktura ljudi koji žive i rade na selu, a posebno mi sad pričamo o stočarstvu i ti ljudi koji se vrate na selu, oni i dalje po tom programu žive u selu, a rade u gradu. Mi treba da napravimo atraktivnost ostajanja na selu tako što će se oni baviti poslovima koji su vezani za selo. Mi danas imamo ratarstvo, takođe ratari koriste svoje kuće samo kao garaže za priključene mašine, žive u gradu. Kad dođu setvene i žetvene strukture, oni vade te mašine i praktično ih koriste. Dakle, mi imamo, kad je u pitanju ratarstvo, selo i seoska domaćinstva samo u statusu garaža za priključene mašine i velike traktore. Meni je bila interesantna jedna vaša izjava gde ste rekli da, recimo, lekari ni po koju cenu ne bi trebalo da budu ministri zdravlja i da lekari ne bi trebalo da vode, da budu direktori domova zdravlja i kliničkih centara u Srbiji. Možete to malo da mi samo Ajde, evo, pojasnite? sad ćemo vi i ja da zaključimo da li je to stvarno tako ili ne. Mislite da zapravo treba da ih vode neki ljudi koji imaju iskustva u biznisu? Apsolutno, koji su menadžeri, gledajte, zar nije paradoks? Prvo svega ajmo da konstatujemo da je medicinski fakultet jedan od najskupljih fakulteta svuda u svetu. On prilike košta u većini zemalja između 150 i 200 hiljada dolara po jednom svršenom lekaru. Plus specijalizacije. Dakle, čak i ako smo se mi opredelili da ona bude besplatna za naše studente, što treba da bude,
To ne znači da to svuda u svetu toliko i ne košta. Zamislite onda kada vi nekom dajete besplatno 150-200 hiljada dolara obrazovanja, besplatnog obrazovanja, a onda dopustite da taj čovek na neki način, kad bude svršen student, a oni nakon toga idu, lekari idu i na specijalizaciju, dakle, funkcionalnog lekara vi ne možete dobiti ispod 10 godina obrazovanja, onda ga poklanjamo nekoj Nemačkoj, Austriji i tako dalje. Dakle, mi imamo hroničan nedostatak lekara, to je pod jedan. Druga stvar, moramo biti odgovorni ti ljudi za to besplatno, odnosno makar roditelji tih studenta za to besplatno školovanje. Oni moraju da ostanu i da daju praktično službovanjem svojim doprinos da to besplatno školovanje vrate svojoj državi. A druga stvar je, pošto mi imamo sada hronično nedostatak lekara, na finu pozovemo sve lekare i da ih zamolimo da se vrate svoje profesije. Država je u njih uložila tolike godine, a oni nisu učili ni zakon o javnom nabavci, niti pravo, niti su učili o menadžerskim veštinama, niti su učili investiciono ulaganje. Pa kako onda da jedan ministar treba da bude lekar? Na kraju krajeva nije tajna da je moja porodica investirala u aktivnosti koje se naslanjaju na zdravstveni sistem Srbije, dakle proizvodimo lekove, prema tome i ja sam ekonomista, a oko nas moja porodica zapošljava i lekare i farmaceute i veterinare. Prema tome, oni treba da rade ono za što su obučavani, za što su školovani, a menadžeri treba da rade poslove rukovođenja, jer je ministrovanje najmanje lekarski posao. Asistenti, pomoćnici, državni sekretari moraju biti strukovni, ali sam ministar apsolutno nikako ne sme da bude lekar. Vi kažete da lekari vrate državi svoje besplatno školovanje, kažete ono što je velika istina da nemamo dovoljno lekara i sve ih je manje jer odlaze van zemlje, ali sa druge strane lekari imaju veoma niske plate u Srbiji, pogotovo ako rade u državnim institucijama. Zato imamo te probleme da radi i u privatnim i u državnim, u privatnim i slično, to znamo. Kako taj veliki problem prevazići? I ne samo lekari, imamo i prosvetne radnike koji isto imaju toliko niske plate da se pitamo da li će buduće generacije imati ko da ih uči matematiku, fiziku, hemiju. Tako, koji je vaš odgovor na to? Pre svega mi moramo da konstatujemo da su mi kao država zapravo pali na obrazovanju. Sve posle kad padnete na obrazovanju, su logične posledice. Dakle, mi hitno i moramo vratiti obrazovanje na nivo onaj kakav smo imali, a treba se ugledati na obrazovanje kakvo je u inostranstvu, da vam kažem, ja sam svoju decu poslao u inostranstvo da završe škole i vratili su se u Srbiju i zajedno sa ostatkom moje porodice su uključeni u jedan porodičan posao. Dakle, mi to možemo da uradimo. Te mlade ljude koji su završili visoke škole moramo da vratimo ovde i oni moraju biti baza da nas nauče šta su to videli u inostranstvu što bi mogli da primenimo ovde. Da, dakle, ali onda možemo da kaže da nam je onda potrebna jedna cijela generacija ljudi koja će uslovno rečeno da taj Iznikne svoj život u inostranstvu žrtvuje i taj neki lagodniji, verovatno, i bolji životni standard da bismo digli Srbiju na neki je tako. Viši nivo. Mi ne možemo prečicama više dolaziti do stvari i ad hoc rešavati stvari. Pokazali smo da možemo da dođemo do bogatstva prečicom, pokazali smo da možemo da dođemo čak i obrazovanjem do prečicom, ali znate do čega ne može se dođe prečicom? Do iskustva. Mi moramo da baštinemo iskustvo po svim oblastima. Najpametnije i najbogatije zemlje sveta prvo su baštinili svoje iskustvo, a mi ih propuštamo. Mi o prethodnicima kažemo sve najgore. Dakle, kada budemo dovoljno baštini svoje iskustvo, kada budemo nadograđivali sa narednim generacijama to iskustvo, mi ćemo doći do željenih efekata koje smo izostavili. Nekako svi pokušavaju da naprave brze efekte bez postavljenog fundamenta. I svaka naredna politička generacija to kreće iz početka. Možda do pravog bogatstva može da se dođe prečicom, ali do pravog obrazovanja i iskustva ne može. A ono što sam htjela da vas pitam jeste, činjenica je da opozicija vrlo često podcenjuje neke poteze vlasti koji se odnose
se na određene kategorije stanovništva koje dobijaju izvesne beneficije, da kažem. Tu mislim na penzionere i 20.000 mesečno, majke sa decom po 10.000 po detetu i postoji jedan deo građana i tih kategorija društvenih koje se plaše da ukoliko se vlast promeni, oni više neće imati te dodatke, da tako kažem, koje, mislim, vlast daje, nećemo sada da ulazimo u to zbog čega, da li su to populistički potezi zbog rejtinga izbora i slično, ali koji je vaš odgovor na to pitanje? Kako vi vidite Ne to? treba da se plaše. Pre svega, mi smo dužni kao novi ešalon političara da unapređujemo standard življenja i komfor življenja u državi. Nije, to je osnovni stil i osnovni pristup koji mi moramo da gajimo. Dakle, pomoć ugroženim socijalnim strukturama treba nastaviti, ali ga treba izvore finansiranja tražiti iz realnog života. A ne mi danas imamo da se zadužujemo, taj novac koristimo i doživljamo kao svoj, a onda ga delimo i tako bacamo iz helikoptera, pa kod ga kako i na koji način uhvati. Dakle, mora postojati sistem. Niko ne treba da se sekira, niti je to karakteristika samo prethodne vlasti da vode računa o ugroženim socijalnim strukturama i penzionerima, mi ćemo to nastavimo, ali na jedan potpuno održiv način, a ne kao ovaj koji nas buduće generacije dovodi u jedan loš položaj, pa danas ono što daju, sutra će opet neki naredni političari moraju da uzimaju od penzije da bi se vratili opet na nešto što je bilo. Dakle, ova vlast je krenula od restriktivnih domaćinskih mera na početku svog mandata, da bi danas došla u ultra populizam. Dakle, sve ono što su uradili, zapravo što su prosuli, džaba su uzimali od penzionera da bi vratili ekonomsku stabilnost države, kada su sada tri puta lošiju stvar uradili, mi smo sada prezadužena država i taj balon koji je neželjen treba naći sa veštinom novih političara da se izbegne, da se ponovo ne uzimaju penzije u narednim godinama i da se vraćamo u stabilnost koju smo nekada imali. Ono što su isto dve važne teme za srpske političare, s jedne strane Kosovo, s druge strane srpska spoljna politika. Kada je reč o Kosovu, opet je u centru pažnje, i to ne samo naše, nego i svetske javnosti. I vi inače niste puno pričali, ako se ne varam, o tom pitanju, ali da li biste mogli da po pitanju Kosova nađete neke ekonomske parametre, recimo, koji bi uticali na rešavanje tog pitanja? Ajde, ovako ću vam reći. Moja deca su studirala u Italiji. I kada vi sretnete, kad se dva mlada čoveka sretnu sa Balkana, jedan je sa Kosova ili Albanije u Italiji, oni su gotovo kao da su braća. A kad ih stavimo u ovu mikrosredinu, oni su neprijatelji. Dakle, mladi ljudi ne treba da budu ophrvani nasleđem. Mi treba da gajimo odnos kretanja ljudi, dizanje standarda i sa jedne i sa druge strane. Ja pripadam onom ešalonu političara što stvari ne guraju pod tepih. Ja smatram da lično, a sve objašnjavam običnim životom, jer mi nekako izgubili smo naviku da sve što je deo našeg svakodnevnog života, kad se prebace ti odnosi u politiku, oni dobiju potpuno drugačiji identitet. Ono što je normalno u našem životu treba primenjivati u politici. Kada imate odnose između roditelja i dece ili prethodne generacije u odnosu na novu, i ako zatečete neke probleme u porodici, generacija koja odumire gleda da te probleme ne prebacuje narednim generacijama. Dakle, da ih rešava. Pa ljudi pišu testamente ukoliko imaju komplikovane odnose u porodici, da ne bi ti komplikovani odnosi prešli na narednu generaciju, gledaju da budu odgovorni prema problemima i prema nasleđu. Mi, kad se iz tog ugla pogleda na ono što mi radimo sa Kosovom, mi radimo katastrofalne stvari. Dakle, mi hitno moramo naći povoljnije pregovarače, mirnije tonove. Svima je Kosovo u srcu i niko ne bi želeo da izgubi deo svoje teritorije. Nismo mi dobili, to nije naša dedovina koja je
pripremljena za prodaju. Dakle, ono što smo dobili mi moramo predati našim narednim generacijama. A to ne znači da mi umeđu vremenu ne treba da unormalizujemo sve naše odnose i da pustimo i kulturološki i ekonomski i sociološki, da to poče da teče između naša dva naroda koji su geografski, dakle prvo geografski, sociološki, kako god hoćete, vrlo, vrlo slična. A kada reč o evropskom putu Srbije, mi smo dugo na evropskom putu i vrlo često je taj put nekako zaglavljen. Imamo osjećaj da to predugo traje, da ne napredujemo previše. Kako vi vidite te stvari? Ima li tom procesu kraja? Da li možemo da nekako ubrzamo taj put ili to ne zavisi samo od nas? Pa, nažalost, ne zavisi od nas. To znači, ako, ne žavis, ako konstatujemo zbilja da to ne zavisi od nas, to znači nismo partneri. U partnerskim odnosima napredak u tim relacijama zavisi i od jednog i od drugog partnera. Ako se vi i ja složimo da ne zavisi od nas, to znači mi nismo partneri. Dakle, mi baštimo kao narod, po mom ličnom uverenju i tima ljudi koji je u rukovodstvu naše stranke, da mi preko 70% baštinimo vrednosti Evropske unije i to treba da nastavimo. Dakle, naš put je evropski put. Kad odete negde u inostranstvo, a ja često putujem u inostranstvo, kada ne znam da objasnim gde je Srbija, mi kažemo close to Italy. Ja, close to Italy. To je izuzetno dobra odrednica i za zemlje trećeg sveta je to, znači mi smo Evropljani i ja se doživljam kao Evropljani kad odem po svetu i kad putujem poslom po svetu. Naprimer, reći vam koliko smo ne sagledavamo dobro stvari. U Evropi ima negde oko pola miliona ljudi i ja i nebrojeno mnogo diplomatskih predstavništava, ambasada, konzularnih predstavništva i tako dalje. Dok, na primjer, u Indokini imate takođe isti broj ljudi, a imamo samo jednog, jedinog ambasadora koji bi trebao da protežira naše interese i on sedi u Džakarti. Dakle, jedan čovek, jedna diplomatska misija na 500 miliona ljudi. Hoću da vam kažem da država ovih dana pravi ugovore sa zemljama trećeg sveta, sa Kinom i drugim zemljama. Dačić je bio u Džakarti poslom da se liberalizuju neki trgovinski sporazum i tako dalje. A istinski zapravo ne radi ništa. Mi imamo situaciju da mi pričamo sa Kinom svih ovih godina, čak je i Palma rekao, evo izvozit ćemo nogice, živinske nogice, Kinezi to jedu, uši, sećate se i tako dalje. Oni to Kinezi dime, deo je njihovog kulture, oni to... za njih je to specijalitet. Za njih je to specijalitet, međutim, ako bi hteli da odete tragom te informacije i pitate bilo kog klaničara, da li su jedan jedini gram izvezli proizvode za Kinu, reklo bi se ništa. A nismo dobili ni električne automobile izvezli... koji su isto bili u toj priči zajedno sa Bilićima. Tako, ma draga moja koleginice, mi nismo izvezli ni u Rusiju, jer mi nismo uskladili veterinarske propise da bi to što proizvodimo moglo da ide niti u Rusiju, niti u Kinu. Dakle, kompleksno je pitanje sa Evropskom unijom, dok ga ne rešimo, a čini mi se da je to sad već postala jepska ljubav, nikad ne ostvarena kao između muškarca i žene, gde žena stalno čeka muškarca i nikad se to ne dogodi. Najlepši romani su na toj relaciji pisani, pa čak se dogodi da i žena odluči da ne čeka više tog muškarca. Ja mislim da smo mi negde zaglavljeni i da je naš odnos i sa Evropskom unijom kao između te žene koja čeka svog muškarca nikako da ga dočeka. Meni prosto mi to moramo naći načina da se iz toga izbavimo i da krenemo konačno na hoće li nas ili nas neće. Mi njih hoćemo, da li oni nas zbilja žele. Dobro, ali je sad neko bi postavio pitanje da li i mi zbilja želimo da idemo u Evropsku uniju i da li sve strukture vlasti u Srbiji trenutne, aktualne, žele u Evropsku uniju ili su ipak okrenuti na neku drugu stranu? Što se tiče partije koju ja predvodim, kod nas je to nedvosmisleno. Zapad i Evropska unija je deo naše života i to je pravac koji nije upitan. Dobro, to je dobar način da završimo emisiju. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Hvala vama na gledanju. Doviđenja.